Je znaš koja je najbolja, To usijem. koja je najjača životinja na A? svijetu? Je znaš koja je najjača životinja na svijetu? Šta kažeš ti? Rekao, je Napravi znaš, hidro pričku. je čuješ sad? Sad čujem, ajde. Je znaš koja je najjača životinja na svijetu? To je bilo. Slon, ko će Nikad bolje? pogoditi, ne, kakav slon, kurac, slon nije ni primijeti. To je bilo. Ne može ni da je se primakne. To ne znam šta Ja bi sam se mogao. zaprepastio danas kad sam pročitao tu informaciju. Nije rijetki konj, nije. Nije ni nijski konj, ni mrav. A mrav je najjači, jeste, Nije, ako gledaš sa... nije ni mrav. Ne, ne, jeste najjači mrav, ako Nije ni gledaš mrav, srazmerno. nije. Srazmerno ili buva. Ne, srazmjerno, nije ni mrav. Da li nije buva? Nije ni buva, nije ni buva. Mrav srazmerno svoje težini ponese u tipički Na, mati ajde, krvom. pomoću ti, znaš gdje živi? U okeanu, u vodi. U morima. Pa jebi ga, onda će kit biti, šta će da govoriti. Nije, nije ni kit, nije ni A? kit. Nije ni kit. Pa jebeš ga, ne znam. Najjači je na svetu muški oktopod. Oktopod, jeste, da. Je zajeban, je ono, ima snagu. Ali pazi, biti. muški oktopod, ne ženski. A? Nego, Šta ide nego oktopod? muški. Neverovatno jak. Ima i ogromni, ima i veliki. Ali pazi, znaš šta radi muški oktopod? Znači ja, evo, prvi... Stegne sa onim ja njegovim prvi pipcima. put u životu čujem ovu informaciju za svojih 40 godina. Sa pipcima stegne i udali. Da, ne, ne. Kad mu se primakne ženska, ženski oktopod, za parenje, znaš šta uradi muški oktopod? Pa šta će da uradi? Neće ubiti. Neće, neće. On A uzme mora... sa pipkom i iščupa kurac svoj i baci njoj da se jebe sa tim kurcom Sava. Zamisli ti to, koji je to, koji je to, kako se zove lik. A mu vrati poslovno. Ne znam, pa šta će da mu vrati, ne može da ga prikačim. On uvati, odnese, odnese i ne vraća. I baci, kaže, evo ti kurac, pa se jebi. Odnese, odnese i ne vraća posle, da, onim njenim drugaricama i pičkom našim. Šta da dolazi kod njega ponovo kurac? Ja kažem, nemoj više dosađivati, više da gledam futbol i nešto već da radi. Šta rade oktopodi već jebeti čoveče? To treba da ga traži ponovo, da će joj dati. Ovako kad uzme ona ode. Na to mesto. Ona ode. Ona ode. E, ali pazi, ima li neka jača životinja od toga? Ja ne verujem. Pa je. Ne postoji ni jedna životinja da može sebi ti ščupa kurac i da baci da kaže evo ti. Nešto prošlo. I tako se osemeni, osemeni se, ona se sama osemeni, uzme njegov kurac sa jajima i osemeni sama sebe. A gde su to što su? Bijade na internetu negde, ne mogu da se sjeti tačno. A usa, čuje Bož. Da na Instagramu. Pa imamo prirodi svašta. E, ba nemamo pojma mi šta sve ima. Pazi, ja ovo nisam čuo čoveče, za oktopod. E, to je to savršenstvo što je morao neko da napravi. Tako je. Zamisli kako, ga je, kaže, kako ga je Bog dobro napravio, neki pazi. Usrani, ali vidi, taj je oktopod kad sebi iščupa kurac i kad baci njemu, njoj. Da li on, šta li on osjeća u tom momentu? Da li on osjeća zadovoljstvo kad ga čupa? Da li osjeća bol? Da li osjeća šta osjeća? Da osjeća bol, ne bi ga čupao, nego on vjerovatno njemu to slatko da ga iščupa. Kakav bol, kakav bol. Njemu je to slatko, veli, evo ti ovo je. Ili pomisli, nemoj me više jebavati, drži ovo. Nosi, no. nosi, pa. Nemoj mi dolaziti svaki čas. Ko zna koliko puta, pazi, ko zna koliko puta nadam se jebe ova oktopodica. Razumeš? Ko sađi one njemu, je, znaš. Ona dolazi 20 puta da se jebe za njih. I evo više, tako je to godinama bilo. I onda je on evoluiralo, vidi ovaj svaki nosi, 5 minuta dolazi da je jebe. Nosi pa donesi, donesi za 10 dana i gotovo. Nemam kad da živim, najbolje da to iščupam i da bacim. Da, evo ti jebi se, brate, jebo. Jer pazi, tako je Darwin objasnio on evoluciju. On je, znaš kako su godine, milijone godine prolazili, jednog dana rješio da iščupa kurac i da je baci. Da. Ono što je objasnio i što je to svijet prihvatio, tako je, Darwin to objasnio. Samo ništa do... E, došlo oktopod do jednog da iščupa kurac.
Kurac i kaže, evo ti. Zadnja filozofija je da je sve nastalo iz vode, da je čovjek izašao iz vode. Da. Ovaj oktopod nije stigao da izađe iz vode. Pa posle mu porasti začice. Kako je izgubio kurac, on nije mogao više da izađe iz vode. Zavisni to. E, kakva je to životinjka, je veci čoveč. Pa ima mnogo veliki. A? Ima mnogo veliki, on ima 8 onih pipaka. Da, možda mu je i kurac zato se, veliki. Zato se i zove oktopod. A možda ima 8 kuraca, da svi ozvi 8 pipaka. Da, možda mu je svaki pipak ko kurac i samo iščupa. I samo podeli. E, da. Kad dođe druga ženska, on iščupa drugi. On ima pune džepove, je li ga? Pune džepove kuraca, to nisu napisali. Sad podeli, ko ništa bombe, ko ništa bombe kad podeli. Da, jebeti čoveč. Zavisi. Svašta je moguće jebeti. E, kako se zove, znaš onoga Bard Živković, onaj što je bio trener? Mislim da je bio on trener i reprezentacije, čini mi se. Vlada, ne znam. Sećaš se onaj? Bard Živković, tako ga zovu. Bio mi je smiješan, on je uzeo da priča u onom Balkan Infu, znaš. Valjda su ga pitali tako nešto, znaš, ovo, onako, znaš, ono narodni čovjek od onih starijih ljudi, a doče po sebi položaja i onda, znaš, ko Karić, tako da nekako me na njega podreće. I kaže on kako je, kad je prvi seks imao. I sad kaže, ne zna on da li treba da skupi noge, da li da šije i šta treba. Kaže mu ženska, kaže ti, kaže skupi, ja ću da širim. Da. E, a našao je, kaže, prvi put tu neku žensku kad je potpisao ugovor sa zvezdom, imao 18 godina, i tada valjda dobio neku lovicu, malo postao popularan, izašao s to nekom ženskom, kaže, a kiša pada, kaže, nebo se otvorilo, kaže, blatog do kolena. Kaže, a ja, kaže, kupio neki, on kupio neki kod nekog, u nekom poznatom butiku, kupio neki šuškavac. I ova mu kaže, baci ga tu, kaže, na blato naš, da legnu na taj šuškavac. Kaže, on kaže, njoj, molim, kaže. Kaže, ja sam krv propio, kaže. On dao pare, a ona baci ga. Ja da ga bacim, kaže. Da. Tamo posla je, ti čoveče. Ej, kako je bio. Krva je, ti čoveče. Strašno, strašno. Kakih likova. Šta je si ja?